I dobrodošli ljudi u novu epizodu Minecraft preživljavanja. I idemo, krenimo. Znači, radimo, ajmo reći, godin kad kuće, ali imam jednu ideju. Znači, nećemo raditi običan godin kad kuće. Znači, ovo tu sam maknuo sve. Pod, stavit ćemo od jednog bloka koji ću sad pokazati kako se krafta. Iako dobro mi se, ono, jako lijep mi se čini. Znači, treba mi prvo boja neka, recimo bone i ovaj. Znači, stavit ćemo, ne znam koliko možemo, samo 13, ok. Znači, koliko je to, to je stack i 40, to je dosta dobro. Znači, i to je, ja moram reći, ne znam kako da objasnim. Pa, ne znam. I onda, znači, to moramo. Znači, trebamo samo ovako tu doći, blizu vode, i staviti ovako. Znači, sad je to, ajmo reći, nema ovakve točkice, ovo ko senda, nego je ovakav. Mogu sam i isprazniti inventory prije neki sam krenuo video, navezam. Kokoš! Da, nisam ni vidio. Znači, to bi sad trebali samo postaviti ovako, recimo. I onda to razbica. I onda dobimo... Znači, dobimo... E, ajde, uzmi. Ovaj, white concrete. Kaj više? Znači, ja... Vidimo, kad ja ovo, ono, sve to tak s vodom razbijem iz kaj više, onda ćete vidjeti kaj se mislio napraviti. I evo nas nazad, znači sve smo pretvorili u ovaj white concrete. I sad ćemo staviti ovo kao pod. Mislio sam kao gore, ajmo reći. Znači, to bi meni, ja mislim da bi to izgledalo predobro. Sam ne znam jel ćemo imati dosta, mislim da nećemo, ali nema veze, stavit ćemo. Za donji ćemo imati 100%, a sad za gornji... Znači imam još stek. A napravit ću još, zato jer trebam još gore to napraviti. Na gornjem katu. Ili na gornjem možda ne treba mi, ne znam, vidjet ću. Znači, ovo će biti ovak dosta, doslovno jedva, ako će imati dosta ovo. Imaće. Ali, ostaće onak dva, wow. Ovo tako lijepo mi nekak izgleda. Mislim da gore to nećemo staviti, da ćemo staviti običan ovaj. Kaj već imamo steka. Ovako, recimo. Imam jednu ideju, znači. Jako je čudna, mislim, ne znam kako će izgledat, ne znam ni točno kako ću ja to napraviti i pao je mrak, a ja radim kuću. O, Bože. Lovo, dobro. I naravno da se bi spawnali mobovi. Ajde, ćeš puknut. Ja, najs. Nice. Ja, ovi će mene ubiti. Sam dobim ovog maloga. Hunger mi je da, wow. Jedi. Treba ispavati. Bježi! Aha, jel goriš? Ti crkni mali. Oh, ti mali su tako OP. I ti crkni. Aaaa, napad! Wow, tako. Znači... Mislio sam ovo razbit, da mi to ne treba.
Ovako. Ok, nice, daj još par put padni, ono. Znači, trebao bi ovak tu, jel da? Ok. Ja nemam, ja dosta ni za krova, kamo li za obodke, ja mislim napraviti. Znači, idem još speć običnih. Idem speć cobblestone i onda od običnog stona napraviti opet to, pa se onda vidimo. I evo nas, napravili smo stek i koliko 17, 12, dobro. Znači, dosta za ovo i za ovo će dosta biti još pol steka, koliko ja znam. Da vidimo. Evo, doslovno pol steka. Znači, ovo sam mislio srušiti ovako. I ovdje napraviti gore ko dizel, ajmo tako reći. Znam ja sve kako se radi dizel, mislim, ima dizel jedno sa soul sandom, ali mi još nemamo to. Pa kad ćemo ići u nether i kad to dobimo, onda ćemo napraviti, ali sad još ne. Znači, evo ga, ovako, tu sam zabrbio stojiti vrata. Ovako, ovako. Tu će ići pressure plate, ili kako više. Znači, ovako tu se popnemo. Pa, pojedemo malo. Koliko imamo sve ukupno? Sve ukupno imamo 45 bloka. Znači, djelo bi bilo ovako, sredina. Nećemo baš na sredini, ajmo ovako tu recimo. Ovako, ovako, ovako. Ovdje ćemo staviti da voda ne ide. I ovdje ćemo ovako. Ne tako, ovako. Ići ćemo vis. Ako smo sad na ovdje, ovo je 73. Ići ćemo do 85, 85, ajde. I... Dobro, ne baš. Ajde do 82. Je li to dosta visoko? Pa... Ne znam, ajmo vidjeti. Ah. Wow, kasni, nema veze. Ok, uljik ste mi preglupo, nema veze. Čijemo... Da, ajmo ovako staviti, nema veze, na 83, ajde. I onda ovdje ćemo staviti, a, dobro, to dizalo, znači zabrijan. Ovdje stavimo dva ova, da ne curi voda van, ili ne. Znači, ne znam kako to ide, ovako. Gdje sam sad klikao? O bože, dobro. Ovako, da, ali tu ćemo trebati još staviti jedan, tako. I onda stavimo tu jedan i gore stavimo opet vodu i onda bi to išlo ovako brzo, Ok, kad ja to sve napravim do gore, onda ćete vidjeti kako to izgleda. I evo ga, sad smo na vrhu. I mislio sam, wow, nemam ni dovoljno da ovo napravim. Kako da sad spustimo? I spustilo bi se jednostavno ovako, nije baš nekaj, ali ono... Uop. Trebam još voda, svakako. Ja, i dok još moram skupiti ovih, kako se to više zove, stone brick, pa kad to skupim oko stack, onda se još vidimo. I evo nas nazad, imamo sam 208 za sad, ali se još peče. Znači, imamo sam napraviti, ajmo reći, pod.
Ovako sam mislio na projektu, znači da to dođemo, ovak idem prema gore. Evo nas. Pravimo ovak neki pod i tu kao neku kućicu ili tu bi mogli napraviti kao enchanting table. Kao room. Kaj više? Ovako. Enchanting table nam treba, pa ne jako puno mjesta, ali ono. Ja bih napravio onako da visi ovak na ovoj strani. Recimo 4 blok, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, pao. Wow. Uspio sam. Sad nam se već nekih 100%, najmanje za 3 bloka, valjda, nadam se. 8, i tu 8 valjda. Aha, krivi sam pogledao, tu 8, da. To nam je za 4 bloka, nike posebno. A uspjet ćemo napraviti ovom stranu. Gore će biti staklo. Staklo nam još treba. Staklo nije toliki problem, sam trebam ja sandi to sve iskopati. Znači, ovako tu smo rekli. Htio bi možda još ovaki jedan tu. I ovaki jedan tu. Najmanje tako. Jel tu dosta? Znači, trebam biti neparan. Bija 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To je dobro. Ovdje će biti sredina. Još ćemo ići dva bloka. Znači, dobro. Ne bi trebao umrijeti od ovoga, ali sam uspio naravno, jer sam pro. Da, znam se, nisam pro. Okej, okay, i mogli bi... Znači, imamo, našli smo malo irona. Ajde, osam, osam, evo, osam. Tu još tri imamo. Znači, ovdje nek 9 bude. To bude 20. Evo ga. I tu za taman 5 možemo još napraviti, znači 20 taman. I mislim nije taman, treća mi još puno, ali na veze. Mi znamo da će to biti fora kao enchanting table, da bude tu gore kao. Ovako tu dođemo liftom kao odemo gore. To ovako enchanting table. I tu enchantamo stvar, tu bude onako dva česta recimo, da budu u njima, ne znam, lapis i anvil da tu gore bude. I ne znam kaj bi još moglo biti. Skoro sam, mislim ne bi umrao, ali svejedno. Mislim možda, odlazilo bi mi nakon 8 sata, tako negdje. Ovo je tako naporno. Mislim, nije naporno, neki dosadno čekat. Znači, nemamo dosta. Ok, imamo tu. Trebamo 7, onda tu trebamo... Wow. Tu trebamo imati, znači, 9. 16, sve to imam za 4. 4, evo ga. Mislim da je do ovaj 4 dosta da napravimo ovaj gornji temelj. Onda imamo stersove, to ćemo neki oblikovati. Ne znam, dekoracija neka, kaj više. Znači da vidimo ovako, idemo prema gore. Znači, ovo stavimo još tu kaj trebamo, ovako. Sters, imam ih puno. Mogli je napraviti kao obrnuto, ovako, ne, znači da bude, o, dobro, znam kako to trebam staviti neki blok ovako, opa, opa, i onda ovo ovako tu staviti, e, tako. Tako da stavimo sve ovo i tu će ići staklo kao.
Imat ćemo dosta, imamo mi tih stersova. Od one propala plana, ali kuće, e. Ad go. Imat ćemo dosta, nema šanse da nemamo. Okej, okay. Wow. Dobro. A, dobro. Ja idem sad speć staklo. I onda ćemo staviti staklo. I onda se vidimo. I evo nas nazad. Znači mi smo, ja sam u stvari stavio ove stakla. Znači ne ona mala, ne ova glass plane. Neko obično. I nekak mi to se čini bolje. I tu ću staviti ovako ovo. Nekak. Tak mi se čini dobro dosta. Ovako. Preko cijelog toga. I. Wow. Evo ga. Znači. Ne. Ovo. Očito da neću imati dosta. Tako da. Ćemo napraviti crafting table ovdje gore. Nakon će nam trebati. I stavit ćemo ga. Ovako tu, ja nigdje sam, ovako tu recimo. I sad ćemo sad napraviti još dvije. Mislim da ćemo trebati još, ali na vezu. Ok, onda sam fullan. Tako, ua, zaboravio da je tu bila. Da, treće mi najmanje još, još jedna će mi, wow. Još jedna će mi trebati, najmanje. Ok, ti mene zezaš. I evo ga, ovo smo sad posložili prek cijelog, bilo je taman, za čudo. I ovo mi se sad iskreno više ne sviđa. Tako da ćemo to sve razbiti, stavit ćemo malo. Mogu sam i očekivati, ali nema veze. Ovo tek boli. Ali nema veze. Ah, taj zvuk. I, ne moramo napraviti, ali imamo još 18. Mislim, neće biti dosta, ali još nam se kuha dole, tako da. Wow. Sad više ne mogu skočiti i pobjeći. Mogu sam se spustiti. E da, i premjestio sam krebet. Dobar, nisam ga još premjestio, inventar mi je. Crafting table sam premjestio, još to imam furnace. Čekao sam da se zgase, jesu se zgasili. 25 ih imamo. A, nemam baš kola puno. I mogli bi ovog konja probat. Pripitomit, ali mislim imamo i sedlo i sve, ali ono, ne znam. Imamo sad prvo furnace, ovak tu. Znači tu, tu. Krevet smo rekli da ćemo staviti ovak tu nekak. Tu. I možda ovo ovako tu. Ne sviđa mi se. Na vezi stavit ćemo. Znam kaj ćemo staviti, ali da idemo. Znači tu može još neka ići, ali ću sumnjam da će ići neka. Staklo da trebamo pretvoriti u ovo. Ne u to, u ovo. Dva puta. Mislim da će ovaj put biti dosta i možda previše, ali nema veze. Ovako sad popnemo gore, ovo je tako sporo, mislim nije sporo, ali ono. Wow, napravio sam previše, ali nema veze. Sad gore tu.
bi napravio slebove, jednostavno. Ono, manji košta. Ovako, tu da budu. Tako da. Sad, ja mogu skočiti u njega, ali nije da mi onako nabija se glava u njega. Tako da, to je dobro. Nemoj mi se, da ćemo trebati opet napraviti. Ne, to je tak najgore. Mislim, možemo tu napraviti još jedan. To možemo još dva napraviti, ova. To neće ni dalje biti, i dalje neće biti dosta, ali 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mi još treba. Znači 9 mi ih još treba, dok to sklopim onda dođem. Je da, i kad sam kopao za cobblestone, skroz dole sam našao cave. Neki ruvin i 100% ćemo naći tam dijamante, ali nismo još dosta opremljeni, tako da ćemo to vjerojatno u sljedećoj epizodi. Ovak sam tu sam došao iz mine. Kobol sam bez veze, znači sam čak i kol malo kola. Znači sad idemo tamo i kad mi se to sve speće napravimo ovo, onda se vidimo. Evo ga, napravili smo dosta slebova. I ne znam gdje bi si stavio ono kao chest, da bude puno chestova i da stavljam sve stvari, ono. Ne znam da bi stavio, evo ga, ovo je gotovo, znači. Tu će ići ovako, čekaj. Tu, i onda ovako tu sve okolo će ići. Znači tu je dosta ovako. I kak se zove. Dobro, to ćemo napraviti. I sada, kak se zove, ne znam gdje da stavim te često. Jel bi mogao ovak tu gore postavljati ih? Jel ima puno mjesta ovak tu? Ili da napravim ispod kuće? Ali mislim da ću gore staviti. Ili da koliko tu ima mjesta tu stane dosta često. I sad ne znam kaj bi još trebao napraviti. Mislim da to bi to trebalo biti sa ovu epizodu, jer sam napravio ovo. Nije loše dizalo, ali ono. Kada nađemo soul sand, bit će bolje. Evo ga tu i znači sve smo napravili. Ajmo napraviti još chestove, da ih stavimo ovdje gore. Ne znam koliko bi mogli. Sam ih tak malo možemo napraviti, da, zato jer ovo nisam pretvorio, znači. Evo ga, ovo je dosta realno. Mislim, spek, ajmo reći. Devet ih, ajmo ih napraviti osam, tako. I onda, ajmo krenuti ovako ih tu stavljati. Dva, jedan, dva, jedan, dva, jedan, dva. To je za sad dosta dobro. Onda ovak tu dva. I možemo na njih staviti još dva. U stvari možda bi bolje bilo da stavim nekaj iza da pokupi. Ovaj epizod će jako dugo trajati, ali nema veze. Znači, ovo pokupim lijepo. I padne mi dole jedan, naravno. Jedan, dva. 1, 2, i tu 1, 2, 1, 1, tu bi stavio neke iza ovako, neke stvari da se ne vidi baš. Da, mogli bi staklo staviti, ali baš obično ono, da vidimo kako bi to izgledalo. Znači imam jest tako u inventariju, da, 13 ga imamo za sada. Wow, 13, dobro, dosta da vidimo. Okej. Pa dosta dobro izgleda, znači mogu bi staviti koliko,
Pa to sam, ne trebamo ni krovni, nike stavljati. Stvari možemo. Ajde, ja skuham još pjeska, spečem i onda dobijemo staklo pa da stavimo to i onda ćemo završiti epizodu. I evo nas nazad. Dok se malo stakla ispekla, nije sve. Ali, dosta da krenemo. Znači, rekao sam da ću, mislim nisam rekao, ali šest pišlo visoko. 1, 2, 3, 4, 5. Hoćemo 5 ili 6? Evo 5, dosta. Ajde. Možda. Tako ćemo tu još sad sve to postaviti, ali... Evo, tak visoko. Onda možemo staviti još jedan čest, još jedan čest, još jedan čest. Ali normalno nećemo toliko često baš staviti. Idemo malo još uzeti pjeska, samo ovak bez veze malo, oko pol steka. Ajde. Ja čekam kad nađemo dijamante, da se mogu napraviti bar pikeksa. S ovim stone je tako grozno. Majnat, evo. Ajmo reći da je dosta. Ajde ovako, ne budu, ček da ovo razbijem, ajde. Baš mi lijep nekako izgleda kuća, ne znam zakaj. Znači pola u ovo. Pola u ovo, znači imamo tu 9. Imamo tu 10. 19 da sad imamo da stavimo. Evo ga ovako. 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 I naravno padnem dole, izgubim 2,5 healtha. Srce, ok, više. 3, ajde. Najgore čekat. 4, ajde. Stavio bi ovako. Tak tu, ne treba mi ovak tu. Ne treba mi stavljati tu staklo. Da, to bi dosta dobro trebalo izgledati. Samo kje mi treba još dosta toga. Imamo, vidite li, imamo možda u onim čestovima kojega stakla, makar će i sumnjam. Ne. Tri stakla, bolje ništa nego ništa. Ajmo, dok čekamo, pripitam i tog konja, makar nemamo nigdje ga zastaviti, ali nema veze. Ima dosta srca. To je dobro. Dobro. Ne moraš mi iz prve, možeš mi iz treće. I sad me voli. To. Kak je brz? Pa dosta brz. Kako može skočit? Pa ne mora baš neki skočit, ali dosta je brz. To mi se sviđa. Nemamo nigdje zastaviti ga, tu ćemo ga jednostavno staviti. I imamo onaj... Već pada mrak. Imamo onaj... Ajde, brzo, brzo, brzo. Ovo za njega. Iron. Brzo, brzo, da stavimo to na njega. Evo ga. Hoćeš li jesti? Ne. Okej. Neće. Jedu sam pšenicu, vjerojatno. Evo sad prespavamo i mislim da smo napravili... Napravili ovo staklo, da se dosta tog napravilo. Dobro, 11 i tu najmanje 10 da bude. 12, evo. 23. Još kod sebe imamo 3. 26. Koliko, kak bi to bilo, čekaj. Mislim da će to biti dosta. Pa dobro, nikad dosta staklo. Evo ga. I sad bi mogli staviti bak neki mali krović možda. Da vidimo. Ne, krović nam ne treba. Mislim da je to to. Da, ovo isto. Evo ga, tu ćemo staviti još puno čestova.
I to je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali i pozdrav.